Pozdravimo i dobrodošli u još jedan nov video. Danas smo dobili G435 od Logitecha, to su bežične slušalice koje ćemo testirati u ovom veoma napetom i teškom League of Legends kvizu. Dobijemo koji je spell, to jest na koje dugme, dobijemo neku ikonicu koja je tu zamrljena, ability name i onda čujemo zvuk. Nakon toga moramo da provalimo koji je heroj. Znači, poenta je da pogađamo koji je heroj. Mislim, da. Ne znam da se znali, sam bio rank 1 Sena na svetu, ovo je Sena. I kao što sam rekao, dobili smo sluške G435, dobili smo u stvari dva komada. Ovaj drugi je beli sa plavim. I onda imamo crne sa, ne znam koliko možete vidjeti ovdje, ima neki mali zeleni kabel, izgleda giga cool, uboli smo da je Sena. Možda ću ovih nekoliko dana i streamovati sa slušalicama, testirati ih u možda nekom Valorantu, puštiti neku muziku, ko će ga znati, čujemo svašta nešto, ima čujemo zvuk. Kasadin. Ovo je Kasadin, pa! Na bode. Kođe ove slušalice će biti na 15% popusta uz moj kod koji čim dobijem stavit ću dole u komentare. Tako da ako želite nabaviti ove slušalice, odete na Games, imat ćete link, iskoristite moj kod i dobijete ih 15% jeftinije u Gamesu, tako da nemojte zaboravite. Ajmo čujemo zvuk, samo fokus na zvuk. Karma Shield, ja mislim da je. Zvuči mi kao Karma Shield. E, shield, jeste, to je to. Onda dobijemo i full ikonicu i full ime, onda bi trebali da znamo. Tu ako ne znam, onda sam boostovan na maks, onda. Razbijem 6 jajeta u glavu. To bolje da nisam rekao. Ajmo da čujemo zvuk. Ovo zvuči brutalno. Da li je što sam, okej, real ulti. Mislim očigledno. Da li je što nisam nikad koristio, mislim što skoro nikad ne koristim prave slušalice, ovo je zvučalo toliko dobro meni, ja ne mogu da vam opišem. Ništa, ajmo dalje, dobro, ubili smo na pola boda, vi take dos. Ovo izgleda isto kao Karma Shield, ništa mi nisu rekli. A šta bi ovo moglo da bude? Ne želim to da kažem. Ne želim to da kažem. Singed. Poison Trail. Šta da radim? To setupovali su me. Nisam nikad gledao ovaj kviz. Nisam znao što da očekujem. Ne znam koji heroji će biti. Mislim, pixel ikonica retko kad će mi značiti. I, L, C, S. Šta je ovo, neki lanci, šta je ovo? Jesu lanci, ha, Infernal Chains, okej, dobro. To znamo da je Aatrox. Pola boda, uzit ćemo pola boda. Okej, najme očujemo. I dalje mi zvuk samo najveći hint ovdje, iskreno. Ovo je Sivir Q. Pišite mi dole također šta ste vi uradili sa bodovima. Da li ste bolji od mene, da li ste gori od mene. Ja se trudim, dajem sve od sebe, malo me sramotak za Aatroxa, ali uvali smo ga na kraju. Pola boda je pola boda, znate kako. Jedino ovo na što me počeo je Zeri boja. Jer kao jedino Zeri i možda još neko malo heroje imaju baš tu zelenu boju. Sada ćemo da imamo. Nije Zeri. Zaira. Sigurno je Zaira. Okej, spaso me zvuk, da sam morao da pogodim bez zvuka, rekao bi Zeri, pošto ne znam što drugo ima tu neon zelenu boju. Bukvalno nemam predstavu, šta je ovo? U Amumu, recimo. Of the sad mom. Aha, Curse of the sad mommy, okej, ubali smo ga. Ubali smo ga pre nego što nam je izašlo ovo da nam uzme još pola boda. Nije loše. Idemo dalje. Ali zvuk baš klačuje. Zvuk giga klačuje. Još jedna cool stvar kod ovih sluški medija što možete na telefon da ih prikačite lagano. Tako da bukvalno rade preko Bluetootha. I onda ako idete ono negde na putu, gym, šta god, samo prikačite preko Bluetootha na fon i slušite dobru muziku ili zvukovi iz LOL-a. Ovo znam šta je, a ne znam šta je. What the fuck je ovo? Ovo ću morati da čekam zadnji trenutak da vidim ikonicu full ime. Aha, glupi Alista. Taman da vam iskoristim također ovu priliku da iskoristim, prvo pokažemo, gledajte, kad imate ovako slušalice i možete skroz da ih uvučete ovako, i onda još ovako, i onda postanu giga male. Možete samo da ih ispakujete negde i da ih stavite u torbu ili šta god. Ono, portable su, možete ih nositi da god. Tako, to mi se puno sviđa, pogotovo što mogu i na telefonu da rade. Čekam, bot ko kuće. Okej, dobro. Liliju ne igram toliko, Lilije, to znamo, ali ne igram je toliko, tako da sebi mogu ovo doprostim. Da je neka Caitlyn, sebi ne bi mogo doprostim, nikako. Trundle, mislim da je Trundle.
Frozen Domain, mislim mu se zove W. Zvuk Trundle W, znači za ovo želim 4 boda, minimum. Testirao sam svašta i poziciju u Valorantu testirao sam, nešto nisam testirao još je domet. To moram da probam ovaj jednom da izađem iz sobe, odem dole gore negde i da, mislim, nemam baš da gore na krov da odem, ali... Šta je ovo? Ne znam. Okej, okay, dobro, to je Wukong. Jedan bod, znate kako. We take those. 14 od 15 imamo još dva, imamo prvo da ubodemo jedan pre nego što dobijemo ovaj zadnji bod. To jest, izgubimo zadnji. Mislim da je Vayne, ali ajmo da čujemo. Znači, već sam video kako sam zakucao protivnika u zid s ovim. Lagani condemn, lagana Vayne. Dobre, bar sam još jednu isključavao pre nego što smo skinuli još pola boda. Ili ti jedan bod mi skinuli. Imamo šta nam je činiti, još jedan zadnji. Ako je na P, onda je brand. Nije. Šta ovo možda znači? Porn. Lagana, lagana truba, lagani Call of the Iron Forge God i lagani G435. U gamesu imate 15% popusta, ko ću vam ostaviti dole kad ga budem dobio. I mislim da smo ga iskidali, lagani Orn. Jao, kad sam čista čuo tu, taj horn, tu trubu, odmah sam znao šta se događa, ljudi moji. To je bilo to za ovaj klip. Ako ste uživali, obavezno ostavite like, sabotite se na kanal, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!